U okviru lokalnog plana akcije za decu ove godine podržana su 22 projekta od 27 prijava vrednosti 2,5 miliona dinara. U okviru trećeg kruga za finansiranje i sufinansiranje projekata od javnog interesa podržano je 20 projekata vrednosti 1,7 miliona dinara. Glavna svrha projekta je koordinacija mladih u radiovezi na terenu i sa bazom. Kažem, veoma bitan za nas kao radioklub, zato što usavršavamo naše najmlađe članove. Veliki deo projekta je posvećen tom radu na terenu i naravno veliki akcent je dat u radu sa mladima. Već nekoliko godina naše udruženje priprema učenike 8. razreda na nivou celog grada za polaganje završnog ispita. Iskustva su dobra, roditelji su zadovoljni, deca postižu bolje rezultate. Mi kao čuvari tradicije u smislu pripreme i prezentacije domaće kuhinje iz Pirotskog kraja, prinuđeni smo naravno da putujemo. To iziskuje dosta sredstava, mi smo uz pomoć projekta dobile malu podršku finansijsku, tako da ćemo to još bolje da prezentujemo. Međutim, drugi naš projekat na koje ću ja da se osvrnem, to je u stvari fokusiranje na ovo što se sada zove zdrava hrana. Mi smo taj projekat namenile deci u Izvoru, seoskoj školi, koje broji 40-ak predškolske i školske dece. Aktivnosti Udruženja građana grad Pirot podržava od 2007. godine. I to nam je veliko zadovoljstvo što smo bili možda i pioniri u Srbiji, ali što sada to zaista jeste primer dobre prakse i svi ukazuju da je to dobar način trošenja budžeta. Osim izvornih aktivnosti, mi na ovaj način veliki deo budžeta vraćamo ljudima, civilnom društvu, našim građanima kroz ove programe. Od početka godine grad je raspisao 6 konkursa za projekte Udruženja građana. Neki su završeni, nekoliko je u toku. Otvoren je konkurs za realizaciju projekata u kulturi u 2019. godini u vrednosti od 1,5 miliona dinara. Taj konkurs nam je otvoren do kraja meseca, tako da vas ovom prilikom i pozivam da konkurišete. To je na neki način projekti koji se realizuju u okviru Pirotskog kulturnog leta. Takođe je otvoren i konkurs u oblasti omladinske politike u vrednosti od 400.000 dinara. On je otvoren do 7. maja 2019. godine i imamo konkurs u oblasti zaštite zdravlja u vrednosti od 700.000, on je otvoren do 30. novembra. Gradska uprava iz budžeta između ostalog izdvaja sredstva i za stipendiranje studenata, zapošljavanje, za realizaciju mera u oblasti populacione politike, za pomoć deci bez roditeljskog staranja i druge namene.